Zdravo svima, ako ste gledali haul iz Crne Gore, videli ste da sam kupila dva Essence-ova eyelinera. Oba su vodootporna i u današnjem videu sam htjela da napravim onako celodnevno testiranje, da vidimo koji će duže trajati, jer sam prvenstveno ih kupila zbog unutrašnjih uglova, jer mi se u toku dana eyeliner uvek razmaže u tom delu. I onda vidit ćemo sad koji se bolje pokazao u toku dana. Stavila sam ih pre nekih pola sata, nema cela sata, nekih pola sata da kažemo, i kako su se osušili, baš se osjeća da su onako, mnogo su suvi, inače nemam problem sa time kad su eyelineri u pitanju, ne osjećam ih, dok ovako, ovaj sam stavila na ovo oko, ovaj na ovo. Ovaj je, čini mi se kao da je mnogo suvi od ovog. Što se tiče ovog, ovo je Dip Eyeliner, vodootporni. On ima ovaj kao sunđer aplikator ili šta već, i zbog toga sam njega nanela blush 52A četkicom za eyeliner. Nadam se da vidite. I uopšte, imala sam malo problema prvi put kad sam izvukla, ali obrisala sam i probala opet i ispalo je okej. I on dosta je suvi, ali ne kao ovaj. Sa ovim sam imala dosta problema jer moja četkica nekako previše debela i previše proizvoda sakupi, i koliko god ja sad to pokušam da skinem, vrh četkice nije uopšte ovako zaoštren, da kažemo, nego nekako pljosnati. Mnogo sam se namučila sa ovim okom. I na kraju sam uzela četkicu i izvukla taj vrh eyelinera, pa vidit ćemo u toku dana kako će se ponašati. Za sada, kažem, jedina stvar koju osjećam jeste da su dosta suvi, pa javljam vam se kasnije za nekoliko sati da vidimo da li i dalje stoje kako treba. Sad je prošlo već, ne znam, sat, dva od kako sam stavila eyeliner i ne znam da li vidite ovde. Već je onako krenuo da se razmazuje, ovo i dalje stoji. Tako da možda sam loše nanela, možda je do mene, pa ću sada opet naneti tu još malo. I vidit ćemo kako će se pokazati do kraja dana. Evo ovako, sad je negde 8:10. I šminka mi je bila na licu otprilike, ne znam, 6-7 sati. I eyeliner, kako sam ovaj deo prepravila, nije se razmazivao više nigde. Ovaj nije mrdno, jedino ne znam da li možete vidjeti. Delo je kao da onako nije toliko crno kao ovde, i ovde je ista situacija, ali se nije razmazao. Tako da što se tiče ovih eyelinera Essence-ovih, da li su vodootporni, što se tog dela tu tiče, to sam prvenstveno testirala, jesu. Koji mi se više sviđa? Više mi se sviđa ovaj. Ovaj. Zato što se manje osjeća suvim na očima, ovaj me mnogo zateže ovde. Ali evo, jednako ću da skinem, ne razmazuje se uopšte, ništa nema. Ni ovaj isto. Bukvalno nisu mrdnuli. Tako da, ako nemate problema da vam smeta to suvo ovako iz zatezanja ovde, onda su oba okej. Ovaj malo samo zateže, ovaj baš dosta, ovaj je okej. Tako da, da li rade oba isto? Da. Da li su vodootporni? Da. Tako da, eto, uspelo je ovo testiranje celodnevno. I eto, nadam se da vam se svidio ovako malo drugačiji video od mene. I mi se vidimo u nekom od sledećih.